Imam svoje naredbe, visosti. Ne smem napustiti planetu bez vas. Hej, samo 5 minuta, može? A 10 sekundi? Sky, šta je? Šta se događa? Ko je ta devojka? Bloom, gle, objasnit ću ti. Čim bude mogao, obećavam. Bloom, ne brini. Sve je u redu, veruj mi. Ali moram ići. Sky. Ne, molim te, ne pitaj ništa. Brzo se vraćam. A onda te više nikad neću napustiti. Čini što sada. Kasno je. Volim te, Bloom. Nemoj to da zaboraviš. Napokon, gde si bila? Bila sam... Jesi dobro? Bila sam i bolje. Zagrli me. Kako je bilo? Misliš na dosadno malo okupljanje na kvadu? Bloom, znaš da nema žurke ako ti nisi tamo. Slušajte, devojke, večera smo poslednji put sve zajedno u Alfeji. Flora ima pravo, nećemo protrećiti veče spavajući. Tako je! Naravno! Vreme za dobar stari jastuk party. Misliš na dobar stari pijama party? Mm. Hej, zašto me tako čudno gledate? Jeste videli kako je Riven plesao? Nešto ovako. A onda ovako. Ozbiljno, devojke, vreme je za pakovanje. Vraćaš se nazad na Limfeju? Da, ali ne mogu verovati da se vraćam kao nova cvetna vila. Bez brige, bit će sve kao pre, s nekoliko novih obaveza, kao čuvanje cele planete i naroda i njihove sreće. Stvarno, bit će to dečija igra. Kako ja uvek kažem, veliku moć prati velika popularnost. A ti, Bloom, vraća se sa svojim zemaljskim roditeljima u Gardeniju? Da, majke Vanessa me čekaju. Mislim da ću pomagati mami u cvećari neko vreme. A onda, ko zna? Imaš sreće što imaš tako dobre roditelje. Sve krećemo u sobstvene nove pustolovine. Ali ne, ništa se neće promeniti među nama. Bloom, bez obzira na sve, uvek ćemo biti najbolje prijateljice. Zauvek najbolje. Zauvek i uvek. Vix Club zauvek! Bogom, Alfejo. Vanessa, poput divlje ptice u malenom kavezu. Istina, ovaj svet je sada premali za nju. Ovo više nije njen život. Samo želim da opet bude srećna.
Ni mi nećemo biti srećni dok ona nije majka. Na nama je da nešto učinimo. Lepo spavaj, slatka Bloom. Sutra će biti dobar dan. Obećavam ti. Za granice. Slušaj me, sestrice. Moraš da nastaviš svoju potragu. Osjećaš to u srcu. Naši roditelji su još živi i sada su bliže nego ikad. Moram razgovarati s tobom, Bloom. Dođi do kamena svetla. Dođi k meni. Daphne! Daphne, gde si? Bloom, draga, slatka sestrice, tako je dobro videti opet tvoje lice. I tvoje isto. Pre si mi rekla da naši roditelji možda nisu... Nije sve izgubljeno. Jesi li spremna za ovo putovanje i sve te velike i strašne opasnosti? Sestro, žrtvovala si sebe da me spasiš. Uz tvoju pomoć spremna sam na sve. Znam da jesi. Otec je imao čarobnu svesku po imenu Knjiga sudbine. Na tim je stranicama bila priča o našoj porodičnoj istoriji. Iako su nam roditelji živi? Knjiga će ti otkriti. Stani, zašto mi nisi rekla za knjigu pre? Bila sam sigurna da su je drevne veštice uništile kada su napale Sparks. Ali otac je sakrio sve te tekstove Sparksa u tajnu biblioteku, visoko u planinama od Roka. Znao je da će tamo biti sigurne. Onda ću se vratiti na naš svet i pronaći knjigu bez obzira na sve. Bloom, čekaj. Ima još nešto. Moja maska. Sad je tvoja. Kad je budeš nosila, gledat ćeš kroz moje oči. Vidjet ćeš Sparks kako ga ja pamtim i pomoći će ti da nađeš put. Maska će te voditi do planine od Roka. Tamo ćeš naći tajnu biblioteku. Čekaj, Daphne! Moja moć počinje da slabi. Moram da se vratim u dubine jezera i da se odmorim. Ne, Daphne, molim te, ne idi. Bloom, ovo nije zbogom. Zapamti da sam uvek uz tebe i da nikada nisi zaista sama. I bit ćemo ponovo porodice. Jednom. Daphne! Hvala ti, Daphne. Uz tvoju pomoć znam da to mogu. Mama, tata, dogodilo mi se nešto neverovatno. I još nešto će ti se dogoditi otprilike sad. Iznenađenje! Srećan rođendan, Bloom! Danas ti je rođendan, Bloom. Mama, ovo je najlepše iznenađenje koje... Da, hvala ti. Hej, znaš da sam ja prva u redu gde god je zabava? Sve je to ideja tvoje mame. A mi smo sredile detalje. Što se tiče poklona, nije bilo lako odlučiti se za jednu stvar, shvataš? Hvala. Ali stvarno, videti vas sve ponovo je poklon kakav sam mogla samo poželeti. Yes.